Stavljate slušalice, svi, jel gruva muzika, samo reći. Gruva. Svi, samo čitate sa usana onog do vas. Tako je. Onda pa je stavljate. Može? Znači ti samo čitaš, vi ne gledate nigde, ne gledate, možemo. Može. Helijumski omotač. Helijumski omotač. Mi ne gledam. Sad njoj kažeš. Generalni omotač. Dobro je, okej. Njemu? Generalni, obožavala sam. Ema, vi prestala muzika. Generalni, obožavala sam. Slavko, ajde. Generalni obožavalac. Jeli... Generalni... Jelinar... Gele... Generalni... Leonardo. Generalni... Obožavalac. Obožavalac? Da, generalni. Prva reč. Dobro, dosta nazvalica. Ok, dobro, ajde, recimo. Šta si čuo? Skini, skinite sad svi. Skinite slobodno. Šta si čuo? Jelen obožavalac. Jelen obožavalac. Dobro, dobro, tu smo reči. Reč je bila... Helijumski omotač. Pa dobro, to je to. Ajmo još jedan krug brzo. Još je, vraćajte na uši. Još jedan krug brzo. Može? Angina pectoris. Angina pectoris. Angina. Angina pectoris. Dobro je, ajmo dalje. Sad ti... Ajde, probaj, šta si čuo? Ali mi... Angina pectoris. Ali nihta. Ali nihta. Ali nihta puses. Angina pectoris. Angina pectoris. Okay, Slavko. Angina pectoris. Kako? Angina pectoris. Dosta, da čujemo. Prdnuo. Pa biti... Čekaj, šta si čuo, igraju čekaj, šta si čuo? Šta si rekao? Stvarno, prdnuo. Neko nekad jeste. Angina pectoris je bila reći. Pa, ajmo sad idemo krug od Slavka. Ajmo, sam pročitala sa njeni pisana. Pa nemoj, ti samo gledaš, sad samo od Bogdana čitaš. Da, ja nisam to uopšte razumela. Ne stavimo, da? Da, ne bi bilo. Da, sad da ne stavljam. Ajde. Ja tebi kažem, pa ti kažeš Bogdanu i tako krug. Ajde, stavi slušalice. A znači isto da ne? Da. O, gospode Bože. Krupna divljač. Ja? Krupna divljač. Krupna divljač. Ajde, reci sad Bogdanu. Bog te mazi. Krupna divljač. Izvinjavam se. Krupna divljač. Ako možeš glasnije, čuli ste u Beogradu. Ok, možeš to da tišem. Krupna divljač. Krupna divljač. Grupnjak. Divljač. Grupnjak divljač. To je, bravo. Objasnila ti je, rekla je grupnjak divljač. Znači divljač je skupe. Krupna divljač. Vidi, što je babi milo. Divljač. Ajmo još jedan krup. Znači šarnice, a ti malo tiše slako, čuli su te svi. Ostavili su snimanje ovamo, Piko i Zvezda. Znači tiše samo. Ajde, samo probaj ti. Još jedan i to je to. Ajde. Gospode Bože. Mlohav kupac. E, Bože. Mlohav kupac. Dosta, Slavko. Mlohav grupac. Ajde, Bogdan. Mlohav grupac. Mlohav grupac. Mlohavi trupac. Probni kupac. Probni. Probni kupac. Verovatno nije to. Probni kupac. Probni kupac, da. Bravo, spusti suške.
Nije bio probni, nego mlohav kupac, ali nema veze. E, mlohav, to sam ja razumela. Kako mlohav kupac? Pa to ne kupa, kupac to ne zna, de joj, da li ovo da kupim. Hoćemo još jedan krug ili dosta? Hoćemo još jedan krug, hoće publika još jedan krug da baca, ajde, ajde. Još jedan. Ajde, neko sedne ovdje da vidimo. E, ali molim vas, ajde, odigrajte samo pravilno. Ne gledate vi, ne, samo gledate ono do vas. Ajmo. Ja sam stvarno prznoio. Još jedan krug brzo, ajmo. Preangažovao sam se. Stvarno si, stvarno se dao baš ko na Euroviziji. Čak se tamo nisam znoio koliko. Zabrat, čak čas, baš postoje emisiju. Inače sam nastupao sa 38,5 temperaturom. Dok nemaš 39,2, izlaziš napolje. 39,2. Ovaj, stavi to, krećem. Ajmo. Halapljivi hobbit. Halapljivi hobbit. Dosta. Halapljivi kobac. Ajde, ajde, ti njemu njoj da pričaš, njemu. Halapljivi kobac. Halapljivi kobac. Halapljivi, halapljivi kobac. Telepljivi gobac. Telepljivi, bravo. Top, imamo pa. Telepljivi gobac. Ja odnosno nešto. Bilo je halapljivi hobbit, a ispoje telepljivi gobac. A ja halapljivi hobbit. Halapljivi hobbit. Dobro, nema vezi. Hobbit, halapljivi hobbit. Znači, satisfaction, o gospode Bože.